Dobrodošli u Hotsport podcast. Moje ime je Kosta Greci, a moj današnji gost je dete Crvene zvezde. Njen kapiten, a danas uspešan fudbalski trener koji vodi računa o elitnoj deci iz Zvezdine fudbalske škole. I neko ko ima večitu dilemu. Da li je bolji fudbaler među pecarošima ili pecaroš među fudbalerima? Dame i gospodo, moj današnji gost, Slavoljub Đorđević. Bolje te našao i hvala na lepom uvodu, baš onako specifično. Nisam navikao, ali lepo je. I ima li odgovor na tu dilemu? Da li je Slavoljub bolji fudbaler među pecarošima ili pecaroš među fudbalerima? To mora pitaš moje drugare s kojima pecam i trenere i bivši igrače s kojima sarađujem, tako da ne mogu da ti odgovorim, ali smatram da sam na pola uspešan i kao trener i kao pecaroš. Dobro, mi ćemo danas se truditi da se više bavimo malo tim trenerskim pozivom, pogotovo ono što je zanimljivo, ti si već neko vreme angažovan u omladinskoj školi Crvene zvezde kao neko ko vodi računa o elitnoj grupi zvezdinih fudbalera. Kada pričamo o elitnoj grupi, šta bi ti mogao da nam kažeš tu, da bi naši gledaoci možda dobili širu sliku o tome šta je u stvari elitna grupa u Crvenoj zvezdi? Pa elitna grupa je program koji je uveden pre par godina. Smatram da je to fenomenalna stvar. Zašto? Zato što je to rad, svima je poznato da u Crvenoj zvezdi su možda i ne možda, nego i sigurno najtalentovanija deca. I sigurno da se radi dodatno, ali specifičan rad. Znači, radi se s decom koji rade specifičan rad na svojim pozicijama, na usavršavanju. Ono što imaju dobro, to se usavršava, ono što imaju loše, to pokušamo da im ispravimo koliko možemo u tom uzrastu. I jako je veliki izazov, deca su zahtevna, pritom susrećemo se sa mnogo problema, jer njihov rad u ekipama dosta puta se sudaraju sa njihovim trenzima, sa njihovim utakmicama, sa njihovim reprezentativnim obavezama i tako da to vreme koje imamo s njima da radimo moramo da iskoristimo na jako kvalitetan način. Za sad to ide jako dobro i sigurno rezultati koje fudbalski klub Crvena zvezda ima što se tiče prodaje zvezdine dece u zadnjih par godina, sigurno da taj rad donosi rezultate. Kad radiš sa takvim talentima svaki dan, koliko brzo u stvari jedan trener može da prepozna da je to zaista materijal sutra za prvi tim Crvene zvezde i za neku evropsku scenu? Oni sami pokazuju. Na nama je da radimo s njima i da ih usmeravamo. Sad, kvalitet, kao što sam rekao, deca imaju taj kvalitet, ali ima dosta oscilacija u padu u forme. Deca rastu, razvijaju se, škola, zaljubljivanja, dečačke te bolesti i sigurno da je tu neki problem. Sad, kroz taj neki rad koji oni imaju individualni i plus sa ekipom, oni u jednom momentu pokažu prost primer u načinu izvođenja vežbe. Naprimer, u prvih par meseci kako su radili neke stvari, posle nekog određenog perioda, kako oni to usvajaju, kako to oni izvode, jednostavno koliko nam daju prostora da stalno im dajemo nešto novo. Postoje deca, naprimer, neki duži period rade na jednom nivou i jednostavno ne mogu da preskoče taj nivo. Deca koja su malo naprednija i koja su s pravom u prvom timu, oni su prošli kroz taj drill i pokazali da imaju u tom momentu bolji kvalitet od dece koji su ispod njih. Tako da jednostavno vidi se. Da, sad si mi dao sjajan šlagvor za naredno pitanje. U tom uzrasnom periodu, znači pričamo o dečacima koji imaju 14, 15, 16 godina, ali tako? 17, tako je. Koji još nisu stasali, koji još nisu na vratima prvog tima. Šta je tu važnije da vi kao treneri gradite? Da razvijate njihov talent koji oni neosporno imaju ili da gradite njihov karakter? Pa ništa ne može bez karaktera. Ja volim da kažem čak da je rad i karakter 100%. Šta je talent? Talent je samo način, kad je neko talentovaniji od nekog drugog deteta. To je samo kad mu zadaš neki zadatak, on ga lakše obavi. Nije u čemu, a sve je drugo rad. Druga stvar, kao što sam ti rekao, deca idu u školu, pa treniraju sa svojom generacijom, podu za reprezentaciju i sad treba dođu rade s nama. Ako nema karakter, što ja kažem glavu, on dođe, odradi to, ali nije to. Tako da deca koja imaju u tom momentu pravi karakter, ono što sam ti rekao, i način na koji oni prihvataju taj dodatni rad,
to im je prvi korak da su oni ka prvom timu. Jednostavno vidi se. Da, a ko je sad recimo zadužen da u celom tom procesu formiranja jednog igrača, je li tako? Imamo sa vaše strane, to je klub, je li tako, pa menadžment omladinske škole, pa treneri u selekcijama, pa ti kao neko ko vodi računa o elit grupi, to je jedan deo priče. Imamo s druge strane deo koji se zove roditelji, kuća, je li tako? Imamo sa treće strane nešto što mi ne možemo da izbegnemo i mora pričamo o tome, to su menadžeri. Mene sad zanima ko tu sve učestvuje u formiranju jednog igrača kad je u pitanju njegov karakter. Za teren mi je potpuno jasno. I tu ste vi treneri, je li tako, samo se vi pitate. Međutim, ajmo da pričamo malo o ulozi roditelja u razvijenju tog karaktera i u ulozi menadžera, zaista bih želeo da i to posebno obradimo. Dobro si mi pitanje postavio. Pitanje je jako složeno. Ali mogu da ti dam jedan prost odgovor. Ako jedna karika u tom lancu nije kako treba, problem je. Teren, to je neka moja teorija i ja to volim govorim i kad vodim neku ekipu i sad kad radim. Teren i rezultati su isključivo rezultat dešavanja van terena. On ako nije u kući čiste glave, on ne može da bude na terenu pravi. Znači, velika je uloga roditelja. Sad ima, kažu, taka mu je otac, taka mu je majka, sluša. Da, kod dece dešava se dosta puta da ima problem roditelja. Koji voli on da mu objašnjava kako da igra, voli on da mu daje savjet i dosta puta dete ulazi u taj raskorak. Gde je tu granica između roditeljskog saveta i trenerskog saveta? To je proces. Možemo li da povučemo tu crvenu liniju i da kažemo, roditelj dovde učestvuje, odavde kreće trener? Proces. Konkretno pričam za Crvenu zvezdu. Naprimer, zabranjeno da se gledaju treninzi. Na utakmicama roditelji Crvene zvezde ne smiju da dobacuju, ne smiju da viče. Mislim, uvek ima nekog iskakanja. Ali to je u principu zabranjeno. Roditelj kao roditelj treba da vodi računa o njegovom privatnom životu u smislu da ide u školu, vodimo i mi računa, ali da ide u školu, da bude disciplinovan van terena u smislu izlazaka, dolazaka. Pričamo sad o deci koja su, ako ste u Crvenoj zvezdi, koja su u Beogradu, koji žive sa roditeljima. Najtalentovanija deca i dosta koji su sa strane. Klub je sad na visokom nivou i uglavnom ti igrači konkretno iz elit grupe žive svi zajedno u hotelu, gde imaju režim ishrane, gde imaju časove engleskog, gde su, što ja kažem, pod kamerama 24 časa i gde klub ima uvid u školu. I oni imaju veoma malo prostora da imaju taj svoj neki privatan život, da mi ne znamo šta rade u njemu. Ali, s druge strane, i tu roditelji hoće da kažem, da se naprave pametni, pa da daju neku sugestiju. Ali ja imam razumevanje za to, zato što jednostavno roditelji su iz raznih sfera. Sad, ako je bio bivši fudbaler i bivši sportista, on će uvek da pokuša da mu da neki savjet, to je jače od njega. Sad, ako nije, ali je on ekspert, jer je dugo gleda i gleda 50 godina fudbal i on sad smatra da on može da savjet. Iako je to teško, ali roditelji koji uspeju da se konkretno drže svog dela, ako mogu kažem, posla i treneri i klub koji rade taj deo posla, dolazi do uspeha. Dosta puta se dešava i problemi s roditeljima, i svađa, i zabrane, ali opet kažem, to je jedan proces i ne može da se isključi jedno od drugog. Da. Ok, šta se događa sa menadžerima? Oni su prosto danas realnost fudbala, je li tako? Tako I je. mi možemo da pričamo o tome da li se to nama dopada ili ne, mislim da je potpuno iluzorno da gubimo vreme na to, nego ajmo da pričamo kakva je uloga menadžera u procesu formiranja jednog igrača, jer ja sam siguran da masa te dece već u ranim godinama imaju svoje menadžere, koji se navodno brinu o njihovim karijerama. Ako opet kažem, konkretno pričam o Crvenoj zvezdi zato što znam. Igrači koji dolaze u Crvenoj zvezdi, koji imaju menadžera u tom momentu, oni nastavljaju da rade s njima i u principu oni sve rade što se tiče u dogovoru sa klubom. Oni nemaju prostora za bilo šta drugo. Njihove obaveze prema igračima, i ja ne ulazim u to, ali ono što sam ti rekao, znači, ako klub njima obezbedi stan, hranu, profesore, školu, ja ne znam šta konkretno oni mogu
da pruže deci. Možda sem te finansijske pomoći ili pomoć roditeljima i tako. I da u saradnji sa klubom izvedu to dete na pravi put. Znači, ograđujem se konkretno to za Crvenu zvezdu. U tom uzrastim stvarno rukovodstvo i Crvena zvezda kao Crvena zvezda ozbiljno vodi računa o deci. Dobro, imamo tu još jednu važnu stavku koja je u stvari posledica vremena u kojem živimo, to su društvene mreže. I ja kao neko ko se bavi profesionalno marketingom volim da kažem da su one koliko god su nam dobro donele, toliko one u nekim stvarima i smetaju. Kažem, to je realnost i to je neminovnost. Kako se vi kao treneri nosite sa tim i koliko društvene mreže formiraju jednog mladog igrača u uzrastu kada oni zaista puno koriste telefone na dnevnom nivou? Konkretno ja mogu ti kažem kada vodim neki klub, kod mene su zabranjene društvene mreže u smislu. Sve što se dešava na stadionu, slačionica, sastanci, van terena, noćni život, ja gledam to kao ja nemam društvene mreže i ja sam protiv toga. Ja sam onako starog kova. U principu ne mogu ja zabranim šta će on da stavi. Ali to što se tiče kluba i što se tiče tih nekih stvari, to je strogo zabranjeno. Društvene mreže, ako se pravilno koriste, po meni su okej. Sve preko toga može da bude problem. Dešavalo se da u nekim drugim klubovima ili čak i kod dece da nešto slikaju slačionice, da ima psovki, da ima tih svađa, da ima neki tuča, tih dečačkih nekih stvari, da u periodu kako smo mi odrasli to je bilo nešto normalno, ali to kad stavite na mreži, to je ozbiljan problem. Tako da društvene mreže treba koristiti u prave svrhe. Sve preko toga je po meni ozbiljan problem. Naročito škola, naročito spavanje i odmor. Ako vi provodite, kad treba da spavate na telefonu, na tim društvenim mrežama do kasne sate, vi ujutru ustajete razbijeni. Da, ajmo da napravimo jednu kontratezu sad. Ako nema društvenih mreža, kako protiče slobodno vreme jednog mladog fudbalera? Da li recimo čitaju? Ja koliko znam, nažalost, malo njih čita. A jel možemo da ih postaknemo da čitaju? Jel možemo da im preporučimo neku knjigu? Jel ti kao recimo trener, jel razgovaraš sa njima o tome? Postoji li neka knjiga koju bi jedan mladi fudbaler trebao da pročita? Pa sigurno psihologija, te motivacijne knjige, isto na primer razne priče o vrhunskim sportistima, način na koji su oni prolazili u životu, postigli rezultate. Znači, jednostavno, opet kažem, na društvenim mrežama ljudi nalaze neke informacije koje brže dobijaju. A kroz knjige i kroz staro vreme, treba vam vreme da dobijete informacije. Tako da, jako teško vi možda naterate igrača da ide na književno veče, da ide na neku edukaciju, da pročita neku ozbiljnu literaturu. Jako teško. Naročito kod dece. Nažalost, to je tako. Dobro. Pričamo o mladim igračima i svedoci smo da je činjenica da Crvena zvezda u posljednjih nekoliko godina napravila nekoliko jako dobrih izlaznih transfera. Pričamo o milionskim iznosima, pričamo o najvećim evropskim ligama. Međutim, čini mi se da ti igrači, kad odu dalje, nisu još uvek pronašli svoju minutažu tamo. Kakvo je tvoje mišljenje o tome? Ja imam jako jednostavno odgovor na to pitanje. Mislim da ne nađu pravu sredinu. Zašto? Zato što ponudu koju klub dobije, uvek se gleda najveća ponuda koju klub dobije. Sad, da li je ta sredina za igrača? Velika razlika. Možda klub gde bi se on bolje razvio daje manje novca. I to je taj raskorak. Da, sad je moje pitanje koje se nameće. Da li je za jednog igrača sa 18 godina važnije da napravi dobar ugovor i da kažemo obezbedi sebe i svoju porodicu ili da igra 30 utakmica u sezoni u seniorskom fudbalu? Pa opet, znaš kako, evo jedan svež primer. Mali Maksimović otišao u Bundesligu sa 18 godina, 19, koliko već ima. On fizički, svi će se složiti, on fizički ne može da igra u Bundesligu. Ali odbite vi ponudu od 15, 16, 20 miliona u tom momentu.
po meni da je Maksimović otišao u holandsku ligu za 3-4-5 miliona, on bi leteo tamo. Ali to nije novac koji bi zadovoljio klub. Ali isto tako, taj klub koji ga je kupio, on ima prostora da ga godinu dana sprema, da ga 2 godine sprema, da dođe, da se podigne, pored tog talenta koji ima i načina igre njegov, da ga sačekaju i fizičke se podigne. I on sad nema kontinuitet igara, što ne znači da neće imati za 2 godine. Ali opet, jako je teško. Mene ako pitaš, ja, na primjer, dok sam išao na pozajmice, meni nije zanimao novac. Ja sam samo gledao da odem gde ću igrati. Znači, ako me konkretno pitaš, uvek se gleda gde ćeš da odeš da igraš, ali ako dobiješ fenomenalne uslove i onda ti ideš onom teorijom, da, platio me toliko, pa nije me sigurno platio toliko da bi me ugasio. Znači, eto, mislim da ne može sve da se poklopi u tom momentu, nego da on kada ode za veliki novac, da postepeno pokazuje svoj kvalitet i samo taj karakter o čemu smo pričali o toj glavi, pre ili kasnije on mora da dođe do izražaja. I nema neko pravilo. Dosta njih je obraćao Ilić i mali Ivan Ilić. Otišao u Holandiju, nije se toliko pričalo o njemu i odjednom kad je nadošao na tom je nivou na kom je došao. Znači ima primjera i ovakvih i onakvih, tako da... Pomenuo si Maksimovića, nažalost, ja mislim da Maksimović nije jedini primjer. Imamo pre njega i Jovana Mijatovića, imamo i Mimovića, imamo i Kostu Nedeljkovića. Čini mi se da negde... Marka Lazetića, bravo. Čini mi se da negde deo odgovora možda i za rezultate reprezentacije Srbije leži u tome što nam igrači rano izlaze iz sistema. Možda je Mihajlo Cvetković je možda pozitivan primjer. Njegova prodaja iz Čukaričkog u Anderlecht, baš u tome, ti si rekao, to je 4-5 miliona, on igra tamo, on daje golove. Da, ali to je, o čemu sam ti rekao, to je klub, to je sredina, to je zemlja, gde ćeš dobiti šansu da, ako Marko Lazetić ode za 5 miliona u Milano, ti stvarno misliš da će on biti starter u Milanu, ali taj klub je uložio u njega i sigurno da kroz ta kaljenja gde on njega šalje, oni imaju, veruju mu, ali on sad to treba da pokaže i to je proces. A kako dobiješ Milano? Sad da ima ponudu Anderlekta, 4-5 miliona i Milana. Gde bi ti išao? To je to, ne, to je to što ti, to je to neko sudaranje. Ja potpuno razumem da je fudbal biznis i iz perspektive biznisa sve odluke koje je Crvena zvezda i rukovodstvo kluba doneli, to su odluke koje iz perspektive biznisa potpuno imaju smisla. Međutim, onda se dogodi situacija da mi imamo junske prijateljske mečeve i reprezentacija Srbije doživi krah od Zelenorodskih ostrva i od Meksika. Ok, to su 2 učesnika svetskog prvenstva, međutim, igrali su igrači koji su igrali i to je sad jedna posebna tema, zašto nisu neki drugi igrali, ali opet dobili su neki igrači šansu, nije se dogodio rezultat. Gde leži taj problem srpskog fudbala? Znaš kako, problem srpskog fudbala mislim da nije toliko u mlađim kategorijama. Sve što se tiče klubskog fudbala u mlađim kategorijama, gde god se ode na neke turnire van zemlje, postižu se odlični rezultati. Da li je Crna zvezda, da li je Partizan, da li je Vojvodina, manje više to okej. Čak i reprezentacija. Evo sad se je plasirana i kadetska i omladinska. Što se tiče reprezentacije, tu jeste veliki problem. Najveća je čast i privilegija igrati za svoju zemlju. Ali da li se pozivaju najbolji? I da li se pozivaju igrači koji su u najboljoj formi? Znači, u principu, za reprezentaciju igraju najbolji igrači, koje ta zemlja ima. Ali kod nas su kompromisi. Kod nas su očigledno kompromisi. I to ne traje sad. To traje 10 godina. Mnogo problema, mnogo oscilacija, mnogo nesređenih odnosa između njih. Znači, svi ti igrači imaju kvalitet. Pitanje je samo, nije tim. Staviš 10 najboljih i to je tim. Ne. Tim je igrači koji najbolje funkcionišu na terenu. Znači, ne po kvalitetu, nego ko najbolje s kim sarađuje. Ako svako vuče na svoju stranu, možemo nabrimo 1000 primjera, tu nema rezultata. Ako konkretno sad pričamo o ova 2 rezultata, vi uzimate igrače, kraj sezone, mnogima je
preko glave utakmica. Ne pravdam ih, ali oni ne shvate u tom momentu reprezentaciju kao najbitniju stavku u svojoj karijeri. Znači, igraš za reprezentaciju, sve se sklanja sa strane. Da, evo sad moram tu te prekinem. Zar misliš da Declanu Riceu nije preko glave utakmica? Ne, sve se slažem. Opet ti kažem, naš mentalitet i problemi između njih i problemi u savezu koji se godinama provlače, rekao sam ti u delu razgovora, sve rezultat je ono što se dešava van terena. Oni siđu izlupani na teren. Meni ne može niko da ubedi da oni nemaju. Pogledaj gde oni igraju. Ali drugačiji im je pristup. Zašto je to tako? Sad je to za neku drugu analizu i postoje ljudi koji to analiziraju. Veljko Paunović konkretno. On je u jako velikom problemu. Zašto? Da li da se osloni na momke koje je on trenirao, s kojima je napravio najveći uspeh i da ih oživi? Pola njih nije telo da igra za reprezentaciju, pola njih umorno, nikakvo. On njima treba da im namesti glave, da ih vrati. Oni su pokazali da imaju kvalitet, pokazali da vole reprezentaciju i gleda da ih oživi ili da napravi rez i da se osloni na mlade. I to je veliki problem. Evo, opeko se ozbiljno. Što je tragedija. Ja uvek gledam i kad se desi neki neuspeh, bar jednog ili dva igrača kažemo šta nam je donelo dobro te dve utakmice. Pa evo, dobili smo jednog igrača. Pokazuje da može ozbiljno da se govori. Znači, kad podbaci cela reprezentacija, onda apsolutno vidiš da nešto ne štima. Tako da, jako je veliki problem sve sa navijačke strane, to je ozbiljan minus. Ja sad sa trenerske strane mogu da ih razumem, ali ne mogu da ih opravdam. I to je veliki problem i smatram da dugo vremena nećemo naći dobar rezultat. Odličan si mi dao negde sada šlagvort za naredni deo izlaganja koji želim da malo sa tobom prokomentarišem, a to je baš to, nas nema na ovom svetskom prvenstvu, ne možemo da kažemo da imamo diskontinuitet, na posljednjih 2 velika takmičenja smo bili, jel tako, i na svetskom i na evropskom. Druga je tema kakvi su nam bili rezultati tamo, ali pitanje je da li smo i mogli više od toga. I opet da budemo iskreni. Pred nama je svetsko prvenstvo. Kako Slavoljub Đorđević gleda svetsko prvenstvo? Da li kao navijač, čovek koji voli fudbal, ili kao trener? Ja gledam na oba načina. Smatram da će ovo svetsko prvenstvo biti lošije od prošlog. Prošlo svetsko prvenstvo je po meni bilo jedno od najlepših zagledanja i najboljih. Zašto? Zato što se igralo, ja mislim, u decembru, ali tako? U tom periodu svi su igrači u formi. I svi ti najbolji igrači su pokazali najveći kvalitet, da ne nabrajam, ali rećemo Messi, jer u tom periodu obično teške pripreme, onako avgust, septembar, oktobar, sve to, decembar su svi u formi, zato smo videli onoliko golova, onoliko dinamično, lepih utakmica, sve to. Sad je svetsko prvenstvo, ko što je mnogo puta bilo, na kraju sezone. I smatram da igrači koji su igrali završna takmičenja u Ligi šampiona, u Ligi UEFA, svi danak mora da se plati. I ono što ću ja gledati, naravno, ja dosta odgledam sve utakmice, budem malo i analize, gledam te novine neke, mada sad na svetskom prvenstvu ne verujem da će biti toliko mnogo novina jer nema se vremena za neke nove ideje, ali gledam nešto da naučim i gledam neke sisteme, neke nove stvari koje nisam vidio sad. I naravno gledam i navijački. Gledam navijački, ja obožavam Argentinu i uvek navijate za neku selekciju, ali konkretno gledate posao. Ok, kada bi tvojim kolegama, mladim trenerima, trebao da preporučiš nekog od selektora, čiji sistem igre može da bude interesantan, da se sutra primeni, koja bi to selekcija bila od ovih koji učestvuju na svetskom prvenstvu? Španija. Jer selektor Španije dugo radi u mlađim kategorijama, postepeno je uzimao A selekciju i on to sprovodi. Znači, on je to radio sa mlađim uzrastom i sproveo posle u seniorski. I po meni i trener Argentine, koji, znaš kako, kažu da ima Mesija, ima tim, ima sve. Trebaš ti to da vodiš. Trebaš ti da ih motivišeš kroz treninge, trebaš ti da im spremiš tu taktiku. Nije, jako je to bitna stavka. Sad,
ti neki ozbiljni selektori koji imaju jak autoritet i jak ego, tu uvek dolazi do sudaranja. Tako da je to mač sa dve oštrice. Ja sam uvek za trenere koji nemaju toliki autoritet među igračima, a onda imaju znanje. Ok, ako kažemo da su Argentina i Španija negde tvoji favoriti, ko bi po tebi mogao da bude prijatno iznenađenje celog turnira? Pa sve zavisi, opet kažem, sve zavisi potrošnje igrača i opet, znaš kako je grupa, uvijek ima iznenađenje. Da neki favorit ispadne, da neko iskoči, naprimjer te afričke zemlje, fizički su jako dobri, nepotrošeni, ne znam, u principu možda Nemačka, nisam neki optimista što se tiče Francuske, mislim da su dosta potrošeni, Mbappe dugo povređen, nije u ritmu, Paris Saint-Germain dosta ih je potrošeno, Brazil, pitanje i Argentine, stvarno ne znam, ovako ta neka reprezentacija iz drugog plana, neko će sigurno, kao i uvek, opet kažem, jako je bitna psiha i taj njihov karakter, o čemu pričamo, kako će se spremiti za... Evo ja imam jednog favorita iz senke, pa samo da proverim da li se slažeš sa mnom, Portugal. Pa dobro, Portugal je Portugal, ali, znaš kako, Ronaldo, ako njega budete pitali je zadnje svetsko prvenstvo njegovo, on će reći nije, igraću još 4. I mislim da im on u ovom momentu više uzima nego što daje. I svaka čast na svemu, ali mislim da im je on problem. Tego ko vrata. Što se tiče Portugalaca, oni su uvek tu negde u igri, ali smatram da će neka južnoamerikanska reprezentacija nešto da iskoči iz nekog drugog plana. Da, pričamo o reprezentacijama, svetskom prvenstvu, razvoju igrača, ali tako, selektorima koji tamo dobijaju gotove igrače i koji treba za nekoliko dana svega da sve to ukombinuju. Evo, igrači Arsenala koji igraju za Englesku su se juče ili prekjuče priključili tek reprezentaciji. Tu nema 3 treninga. Sad, ajde da se vratimo malo na Crvenu zvezdu. Crvena zvezda je naravno najveći klub na Balkanu i najveći klub i fabrika, tako, igrača. Ti si praktično u toj Crvenoj zvezdi prošao ceo put, je li tako? Od jednog dečaka koji je jednog dana došao da trenira fudbal, do njenog kapitena, na kraju do trenera mlađih kategorija. Kad dođeš danas na Marakanu, a ideš svaki dan, je li tako? Kako ti nju doživljavaš? Da li je doživljavaš kao onog prvog dana kad si prvi put tamo kročio ili doživljavaš kao neko ko je tamo zaposlen i ko ima svoju kancelariju? Pa dobro, znaš kako ja to vidim. Meni je to stvarno kuća. Ja i kad radim u nekom drugom klubu, uvek dolazim na stadion, to mi je onako kao neka baza. Tu se susrećem sa prijateljima, tu se priča o fudbalu, znači sva ta neka dešavanja na stadionu, oko stadiona, meni je to neka početna pozicija za neki društveni život. Jer jednostavno, ponovit ću još jednom, meni je to stvarno kao kuća. Ja tamo provodim 10 sati, gledam sve, sa veteranima sam i gledam prve timove, gledam decu. Znači, i kad nisam fizički tu, s glavom sam tu. I što je normalno, to je jednostavno, skoro smo nešto pričali od petlića do omladinaca i prvi tim i kao trener i sad, pa bukvalno skoro preko 30 godina sam vođen kao član Crvene zvezde na razne načine. Tako da mi je to bukvalno sve. Da. Kako je bilo biti kapiten Crvene zvezde? Prvo, jako teško. Jako teško, ali i jako lepo. Sad, zašto teško? Ja u drugom mandatu sam bio kapiten kada je bila možda Crvena zvezda u najtežoj situaciji i po broju godina provedenih u klubu i po godinama u ekipi imao sam sve uslove da budem kapiten. I jednostavno vaša obaveza prema slačionici, spona prema rukovodstvu, spona sa navijačima, to je ozbiljan teret. To je ozbiljan teret, ali jednostavno to je i privilegija i čast. Tako da meni nije bilo teško, bilo je mnogo problema, ali je bilo i mnogo lepih stvari. Tako da to je jedan moj san koji je ostvaren, na kome sam zahvalan Bogu
i smatram da je najveća privilegija ljudi koji ili dece koji hoće se bave fudbalom i od Crvenoj zvezdi da to dožive. Pomenuo si drugi mandat. Ajmo da se vratimo na tu 2009. godinu. Ja se sećam dobro tog prvog kola u Jagodini, jel tako? I te ekskurzije u Aqua parku i tog navijanja i te energije sa jednim timom koji je skupljen to leto, jel tako? Vladimir Petrović Pižon je bio trener, 0-3, jel tako? Lekić, Blažić, koliko se sećam. Ajde malo podeli nam negde kako je bilo tad biti igrač Crvene zvezde, s obzirom da znaš kako je sad 2026. godine. Pa vidi, koliko god da je bila teška situacija, kad kažem teška situacija, ja se vratio tad, imao sam ponudu Rapida iz Beča, imao sam ugovor, bukvalno trebao sam da idem za 2 dana potpišem, na predlog direktora Adžića upalio sam auto i došao sutra na stadion i potpisao. Sklonio sam ugovor, što nisam razmišljao o tome. Sećam se da bukvalno karantin naš je bio zatvoren. Znači, klub je stvarno bio na užasnom nivou. Da ne zaboravimo, na dresovima je bilo 2-3-4-4. Za moju Crvenu zvezdu. Za moju Crvenu zvezdu. To je nešto što nijedan drugi klub tako veliki, ko što je Crvena zvezda, mislim da nikad nijedan klub nije doživeo. Kad već spomeneš Jagodinu, Crvena zvezda je imala problem prvog kola. To je bila tradicija gde nije moglo se dobije prvo kolo. Čak i bari generacija i sve one generacije imali smo stvarno problem u prvo kola. Odlazak tamo, pokojni Palma, mi smo sad čuli, oni su vodili taj klub, oni će ovako, oni će onako. Mi smo sve to radili stiljivo. Znali smo šta je Crvena zvezda, skromne pripreme u Ivanjici, skupljanje tima, igrači koji su ostali tu, teli su da idu, nezadovoljni, bez novca, bez svega, ali opet kažem, sve su to minusi koji klub nije mogu da im obezbedi, ali ti igrači su svi imali ogromnu ljubav prema Crvenoj zvezdi. Sad ne pričam o sebi, nego pričam i o tim drugim momcima koji su ostali. Mislim da je prelazni rok napravljen za nekih 200.000. Znači, bukvalno došli su svi džabe. I iz te neke atmosfere, iz ljubavi prema Crvenoj zvezdi, mi smo bili konkurentni možda do 2 kola do kraja prvenstva budemo šampioni. I mislim da desio se onaj nesrećni Metalac, je li tako? Ne. U Kragujevcu. Desio se... I Javor kući. 0-1. 0-1. Bez publike. 0-1 i sledeća utakmica izgubili smo derbi na 1-0. Ali način na koji je odigrana ta sezona, momci koliko su davali u toj sezoni, to je za svaku pohvalu. Smatram, ne smatram, nego potpisao bi, da je ta godina da smo osvojili titulu, mislim da bi to ubedljivo bila najteža titula u istoriji Crvene zvezde. Osvojili smo kup, tako da ja sam jako, jako ponosan na taj period. Protiv Vojvodine 3-0, tako? Ja sam jako ponosan na taj period. Da, sjajno, ja se jako dobro sećam tog perioda, meni lično... Podsjećat ću ti jednu stvar. Mi smo igrali prijateljsku utakmicu gde nam dođe igrali smo protiv Rada, na Marakani došlo 45.000 ljudi. Prijateljska utakmica. Ne postoji utakmica na strani gde nije bilo puno. Jer najveća se ljubav pokazuje kad je teško. Šta je navijače Crvene zvezde danas razmazilo, pa da to postane misaona imenica, ta utakmica protiv Rada, na primjer? Pa znaš kako, malo zasićenje, ali ne toliko zasićenje koliko je Zvezda sad ispred svih. U svakom pogledu. Zvezda se meri u Evropi, ne toliko u prvenstvu. I mislim da je to veliko zasićenje kod navijača. Druga stvar, ono što očekuje javnost ili navijači Crvene zvezde, da Crvena zvezda svaku utakmicu treba da dobije 4, 5, 6-0. Zašto? Jer ima najveći budžet, ima najbolji tim. Nije to lako. Fudbal je zato specifičan i zašto ga svi igraju, zašto ga svi gledaju, zašto ga svi vole, zato što je to sport gde svakog možda dobije bez obzira po jačini. Tako da, jednostavno, uvek se očekuje sad na ovom nivou da Zvezda bude šampion, da dobija te utakmice i da sad javnost isključivo gleda evropske utakmice. I to je njima to neko
merilo, tako da po meni to je problem zašto vrlo malo dolazi sad publike. Da, pomenuo si da si bio u 2 mandata u Crvenoj zvezdi, igrao si sa mnogo igrača, ali tako, sa nekima si odrastao, neki su se tu držali kraće, poneki stranac. Ko je, recimo, igrač iz ta 2 mandata koje na tebe ostavio najveći trag kao čoveka, recimo? Sa igrač. U prvom mandatu, isto kad se ja vratio sa pozajmice, vratio se Slavoljub Muslin za trenere, isto se ta ekipa pravila u hodu. Dosta igrača je vraćeno sa pozajmice. Od tih igrača koji su ostali, a vredni pomena, Dragan Mladenović, Vladimir Dišljenković, Marijan Marković, Branko Bošković, koji je otišao pred neku evropsku utakmicu, bukvalno posle 2 kola. Bukvalno je napravljena nova ekipa, Nikola Žigić, Boško Janković, Basta, Luković, Piksi Kovačević. Isto je od nule. Jednostavno, u tom momentu napravljeno, sve ono što nam je trebalo mi smo dobili. Ne toliko kvalitetom koliko je napravljen tim kao tim. I svi smo dobro bili uklopljeni. Ali ako hoćeš da ti kažem ljudski kvaliteti i ko je najviše u tom momentu doneo i igrački i ljudski je Dragan Mladenović. Igrač koji je došao, bez obzira u mojim kumunskim odnosima sa njim, on je igrač koji je došao sa 27 godina u Zemun, i Zemuna u Zvezdu, koji je u tom momentu u Zvezdi tad nije bilo novca, a kamoli u Zemunu. On je za 2 godine otišao u Glasgow Rangers. I najbolje je prošao, otišao u najveći klub iz Crvene zvezde, po kvalitetu, po iskustvu, bio standardni reprezentativac, mislim i najstariji je bio u ekipi, mislim da nam je on u tom momentu doneo najviše, a bukvalno svi mi, od Marka Perovića, pokojnog Dekije Milovanovića, Basta Boška, Jankovića, Dišljenkovića, mi smo svi bili 8-1, 8-3, delimično mlada ekipa. 8-4, oni 8, da, ali u principu on je bio taj koji nam je davao, naravno, uz Slavoljub Muslina, koji je... I praktično, ja sad ne mogu da se odmem utisku da si u stvari u drugom mandatu ti bio ono što je Dragan Mladenović bio u prvom mandatu. Pa dobro, bio je tu i u prvoj godini, u drugom mandatu bio tu Nikola Lazetić. Nikola Lazetić je uz mene bio tu najstariji, ali u prvom mandatu mlađa, posle naravno vida ko kapiten, ali on je bio ta spona između trenera i nas na terenu. Da, a kada pričamo o trenerima, koji je trener obeležio tvoju karijeru kao igrača i, ajde da kažemo, danas kao trener, da li kopiraš neke zamisli nekog trenera kojeg si imao kao igrač? Znaš kako? Slavoljub Muslin. Slavoljub Muslin, to je čovek po karijeri njegovoj, treba svi da ustanemo kad pričamo o njemu, i naročito način na koji on vodi u Crvenu zvezdu. U oba mandata on ima 3 duple krune. Po meni. Mislim da je 3. godinu u prvom mandatu otišao, nije završio sezonu, ali u tom drugom je doneo duplu krunu. Opet kažem, Crvena zvezda do tog momenta 2 godine nije bila prva, bila je 17-18 bodova ispod Partizana i on je doneo. To što uvek treba Crvenoj zvezdi, disciplina i ljubav prema Crvenoj zvezdi. I gde nije bilo novca. I smatram sad kao trener, jednostavno ja, pošto sam odrastao u Crvenoj zvezdi, gde su mi treneri bili najveće legende Crvene zvezde, od pokojnog Tome Milićevića, Steve Ostojića, Žote Antonijevića, Vojna Lazarića, Kuleta Ćimovića, Miloša Šestića, koji su nam usadili šta je Crvena zvezda, usadili su i te prave vrednosti. Poštovanje prema klubu, poštovanje prema starima, poštovanje prema slačionici. I on sa tom čeličnom disciplinom, to što kažu osvajaju titule po 1-0, jeste. Verujte mi sad sa trenerske strane, znate koliko je teško dobiti 1-0. Ako nemaš kvalitet za 2 gola, a ti dobiješ 20 utakmica po 1-0, ta ekipa onda pokazuje ozbiljan karakter.
A način na koji on nas trenirao, to je za svaku pohvalu. Dosta njih posle njega je telo da radi na taj način, ali nije. On je original. I opet kažem, pošto sam odrastao u Crvenoj zvezdi, nasledio sam i od tih trenera koji su me vodili u mlađim kategorijama, u seniorskom fudbalu, on i delimično odnos sa igračima, isto velike utice na mene imao njegov pomoćnik i sadašnji trener Sala Janković, koji imao fenomenalnu žicu za igrače i ogromno znanje. Eto, što se tiče toga, mislim da njih dvoje. Pre nego što privedemo kraju ovu našu epizodu Hotspot podcasta, imam još nekoliko pitanja za tebe. Ima li nešto za čim žališ u igračkoj karijeri? Pa sigurno. Eto, u tim mandatima Crvene zvezde sigurno utakmicu u Eindhovenu. Posle pobede 3-2 u Beogradu, da smo izgubili 5-0. Tamo smatram da je ta generacija mogla više. Isto tako, bolni poraz protiv Rosenborga. U tom momentu odigrali smo tamo fenomenalnu utakmicu koju smo izgubili pred punim stadionom 1-0, a pre toga smo izbacili od Denze na jedan istorijski način, onaj preokret i onako, tako da mislim da smo prošli Rosenborg, mislim da tad je išla pauza, da bi se dobro spremili i da bi napravili nešto u Evropi. Jer tad uvek smo bili tad na 1-2 kola i tu se ispadalo. Taj poraz Eindhoven i Rosenborg. I možda Slavija u tom drugom mandatu. Prolazak Dinamo Tbilisi isto na jedan fenomenalan način i imamo šansu protiv Slavije ovde. Opet kažem, kad pravite... I ona čuvena koreografija Delija, sa nama se može sve što se poželi. Tako je. Znači, to ni iz čega kad napravite nešto, ili kad ste na ivici da napravite nešto veliko, eto, za tim žalite. Vi kad pravite rezultate, kad je klub jak, da, Bogu hvala tome i vi opravdavate u stvari to što klub traži od vas i što ulaže u vas. Ali u tim teškim situacijama kad napravite nešto, treba budete ponosni. A koliko veliki porazi čine Crvenu zvezdu velikom? Pa vidi, da samim tim kad neko igra protiv tebe na 200%, ne na 100%, na 200%, ti govori koliko oni tebe poštuju, da ne kažem koliko te se plaše. I kad ja stvarno iz ličnog iskustva, gde god sam gostovao s Crvenom zvezdom, gde god sam dolazio, vi na svakom koraku osetite koliko Crvena zvezda je jaka, bez obzira na kakvom je to nivou. I ako tako razmišljate, znaš da će taj protivnik da sve uradi da vas pobedi. I kad vas pobedi, opet kažem, kad smo izgubili u Eindhovenu 5-0, ja sam mislio da je stalo vreme. Da ekipa Crvene zvezde izgubi 5-0. To je nama bilo... Mi ni u jednom momentu, u najgorim snovima, mi to nismo mogli da zamislimo. A te godine PSV igrao polufinale Lige šampiona. Van Bommel, Cocu, ali to su kvalifikacije za ulazak. Znači, mi nismo imali svest, mi smo Crvena zvezda, mi u principu smo favoriti ispred PSV. Znači, mi nismo imali toliku predstavu koliko su oni dobri, što se posle ispostavilo. Tako da veliki je to udarac. Veliki plus za protivnika, veliki udarac za nas. Hvala ti na ovom sjajnom vremenu. Mi imamo tradicionalnu rubriku za kraj, koju zovemo Hotspot presek. I svakog gosta ćemo da pitamo ista pitanja. 3 stvari koje bi presekao, odnosno 3 stvari koje bi sačuvao u srpskom fudbalu. Prva stvar, ograničio bi broj stranaca u srpskom fudbalu. Ako imamo vremena, samo bih razložio, gostovao sam u emisiji na Areni finale Kupa Zvezda Vojvodina, gde su uradili fenomenalnu statistiku koliko bi koja ekipa imala bodova da im stranci nisu doneli. Ne bi verovali koliko malo donose stranci. Ja bi to ograničio. Zašto? Jer ako ograničite broj stranaca, isključivo ekipa koja dovodi strance dovodila bi pravi kvalitet. Druga stvar, nevezano što se ja bavim trenerskim poslom, sigurno da bi tražio da se uvede pravilo, 3, čak možda i 2 trenera,
po sezoni da ekipa može da promeni. Zašto? Jer bi na drugačiji način traženi treneri, pomogli bi trenerima, jer moraju da pomognu treneri, imali bi više razumevanja za trenere i ujedno bi i te ekipe, i ti igrači imali vremena da se adaptiraju na te trenere. To bi presekao. I ne znam, treću stvar, u principu onako, možda ne bi dozvolio ekipa koja nema uslove. U smislu da nema stadion, da nema te neke osnovne uslove, ja im možda ne bi dozvolio da se takmiče u najvišem tom rangu. Da, a šta je ono što je dobro, ono što treba da čuvamo i negujemo u srpskom fudbalu? Bonuse, definitivno, ali ja bih podigao na 3 bonusa i da bonusi budu do 20 godina. Zašto? Jer onda bi debitovali sa 16-17 godina. I najveći je problem za decu koji se gube prelazak između omladinskog i seniorskog fudbala. I dok on debituje sa 19-20 godina, on se izgubi, dolazi do razočarenja. A mislim da imamo prostora u ovoj ligi da ta deca debituju i podigo bi na tri bonusa, da moraju da počnu. Sigurno ostaju bi ovaj vid takmičenja, 14. Mislim da je 14 jedan optimalan broj za nas, da je to tačno ono što nam treba. Mislim 14 klubova, da će sad ova sezona biti jako kvalitetnija, da će se dovoditi dobri igrači, da će onako biti jako dobra liga. Već 12, to bi moralo se igrati 3 kruga, više utakmica s istim protivnicima. Mislim da bi došlo do zasićenja. Ja sam igrao na taj način u Austriji kao igrač. Po meni to mi se ne sviđa, 14 to bi ostavio. I treća stvar koju bi zadržao u srpskom fudbalu, da Zvezda bude i dalje šampion. Tako eto, te 3 stvari. Slavoljube, hvala ti na vremenu pre svega. Mislim da smo imali jedan onako lep razgovor, možda malo drugačiji nego što su naši gledaoci navikli. Verujem da ćemo se kroz neko vreme ponovo videti ovde i verujem da ću jednog dana ugostiti Slavoljuba Đorđevića kao trenera prvog tima Fudbalskog kluba Crvena zvezda. Hvala vam na pozivu. Zadovoljstvo je biti u ovoj emisiji sa ovakvim krugom ljudi i da će Bog, vreme će pokazati, a sigurno će tako biti. Hvala. A vi uživajte u ovome što smo vam pripremili i hvala vam što gledate Hotsport podcast. Bila je ovo još jedna epizoda sa Slavoljubom Đorđevićem.